Evo nas, poštovani gledalci i poštovani kolege, ovde u predivnom ambijentu našeg kanjona Kazanđol, koji je jedan od 9 najlepših u Srbiji i zaista je najlepši. Zašto smo ovde i zašto često ove godine dolazimo ovde i prenosimo vam ovu divnu, prirodnu atmosferu odavde, reći će nam direktor vodovoda Marijan Stanković, sa kojim smo i ranije bili ovde, sa kojim smo započeli ovu priču o radovima u Kazanđolu, a vi ćete nam reći, direktore, šta se radi i dokle se stiglo, šta je sve do sada urađeno. Vidimo da je prostor iza nas potpuno drugačiji sada. Pa ovako, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Eto, na još jednu lokaciju koju kao vodovod uređujemo, sređujemo. Posle jučerašnje kiše i malo sada neka paralela, mali osmeh na mom licu kad vidim da radovi idu kako valja. Pričali smo o tome, rešili smo da ovaj deo Vranjske reke uredimo, da vratimo, možda ne baš takav sjaj kao što je pre ne znam koliko godina bio, ali eto, učinit ćemo sve što je u našoj moći da to nekako približno bar sredimo. Koji su radovi u pitanju? Znači, to je ova prva iznad grana, predbrana, brana koja štiti naš grad od onih bujičnih potoka koji smo imali prilike da vidimo kako mogu da budu i zloćudni kada, eto, sa vremenom ne možemo da se igramo. I eto, podosta je toga urađeno u odnosu na otprilike pre 20-ak dana kada smo bili ovde. Vodovod kao vodovod svaki slobodan trenutak što se mehanizacije tiče koristi da pošalje kamione, bagere, da ovo krene i da radi, da se to ono po dogovoru sa gradom i sa gradonačelnikom koliko toliko sredi. I mislim da ćemo do kraja, eto, te neke građevinske sezone, do početka kiše, da ćemo da negde oko 80% tog planiranog posla da završimo. Kao što vidimo, iza nas je već podosta, ja mislim da je negde oko jednog metara spušten, oko jedan metar spušten taj teren. Brana je bila skroz na nekih 20 cm od vrha zatrpana raznim materijalom, znači tu su i balvani, tu je i granje, tu je veliko kamenje koje su bujice godinama nanosile, tako da je to malo raščišćeno. Vidimo sa desne strane tamo da se već polako uređuje taj neki obalni zid, plan je da ono malo krupnije kamenje tamo poređemo, a sa leve strane da napravimo neki prilaz onako za posetioce. Ajde sada da ne kažem neka plaža, plažica, znači, a kad kažem plana, znači, plaža, krajnji cilj ovde je da mi malo tu vodu iz Vranjske reke zajezerimo i da u letnjem periodu damo mogućnost da ljudi ne mora da idu na Pčinju, ne mora da idu na Aleksandrovačko jezero ili negde dalje, da jednostavno da privučemo te ljude koji na neki kilometar odavde mogu i pešice da se prošetaju, da dođu, da se u letnjem periodu i okupaju, da jednostavno vikend provedu, eto, pa ajde, mi smo taknuli malo ovu prirodu, ali mislim da će to za neki par meseci da ona vrati, ono, i da kažemo, netaknuta priroda koja je, eto, u samom komšiluku u odnosu na naš grad. Gospodine Stankoviću, koliko je ovaj prostor ovde sređujete? Kažete, metar skoro zemlje i svega ostalog oterali odavde. Koliko to su tone zemlje, ja bih rekla, i prostor je poprilično velik. Da. Prošli put smo pričali o nekoj površini od nekih 1500 kvadrata, stotinjak metara uzvodno, 50 metara u širini, znači 1500 kvadrata, ako pomnožimo sa, prosta matematika, 1 metar dole, to je 1500 kubika. Mislim da smo malo više od toga sklonili, izvezli, znači deo materijala, trećina materijala je, znači, evo, kao što vidimo ovde, znači ono, trulež, deo drveća, granje, to skladištimo u dogovoru sa gradskim rukovodstvom na određenim deponijama gde to može da se skladišti. Deo ovog materijala koristimo za sobstvene potrebe,
kada se radi neka nova, eto, iskop, ne vraćamo onu zemlju iz iskopa tamo, nego ovaj materijal koji kod, na našoj mehanizaciji dole kod železničke stanice malo uredimo, znači ono krupno kamenje izdvojimo i onaj materijal koji je odgovarajući za nasipanje, koji dobro sleže, koji drži tu konstrukciju kako treba da drži, koristimo eto za naše potrebe, tako da jednostavno imamo i mi kao preduzeće korist da ne mora da kupujemo od raznih dobavljača ovaj materijal, a sa druge strane eto koristimo da uradimo nešto od opšteg dobra za ceo grad i eto da iza sebe nešto ostavimo, ako da kažemo uradili smo ono što mislim da treba da se radi. I eto, ja koliko vidim, to se radi ovde u blizini brane. Oni koji su se nekada kupali ovde znaju gde je ta brana, koja je umeđu vremenu i ona dosta oštećena. I vaša ideja, kako sam vas razumela, da se do visine postojeće brane napravi jezero, jezerce, kako god ga nazvali, i da tu imamo prostor, pa možda i dubine do metara i po dva, koliko? Pa ovako, brana je otprilike 2-2,5 metara visine. U planu smo, ali to ne ove godine, sledeće godine kada se ona skroz oslobodi od ovih nanosa, da ili to malterom malo popunimo ili da možda jednostavnije da ošalujemo i da napunimo još jedan, da izbetoniramo još jedan zid debljine 20 cm, da je malo uredimo. Tako da po tim nekim merenjima geodetskim, geometarskim, znači dubina bi kod brane bila oko 2 metara i polako ka ulivu Vranjske reke u eto neko buduće jezerce spustile bi se na dubinu od nekih 10-20 cm ovako. Tako da eto ideja je da može i da se pliva, da može, i da se brčka, što bi rekli, da mogu roditelji slobodno da dovedu i manju decu, da ima taj pličak gde će da se osveže, da jednostavno iskoristimo ovaj prirodni dar. Normalno, plan, ajde opet moja leva ili i desna strana, sa desne strane tamo je već početak brda, tamo ne može ništa onako da se posebno uradi, ali sa leve strane imamo taj prilazni put, imamo tu malu zaravan koju planiramo eto da uradimo kao malo širu plažicu, mesto gde može da se roštilja, da se malo opuste ljudi, da se provesele, pa eto možda i neki koncert organizujemo onako, mislim da je idealno mesto da ne smetamo žiteljima gornjeg dela grada, a da eto malo iskoristimo to što imamo u komšiluku. I treba reći da je ova ideja zaista ideja prava, u smislu da vi kao preduzeće koristite mehanizaciju, ljude i sve ono što je potrebno ovde za radove, kada nemate velike radove u gradu. Dakle, taj neki, da kažem, prazan hod od jednog do drugog posla koristite da ovo radite, tako? To ste rekli i u pravost. Sada malo razmišljam da li će neko pogrešno da shvati moje sada ono što hoću da kažem. Mi smo državno, društveno preduzeće, znači osnivač je grad, radno vreme 8 sati, ponekada se to produži preko vremena i radi tako. I ovo što kažete, svaki slobodan trenutak i svako slobodno vreme koristimo da nešto uradimo, ipak plata, da li neko radio ili ne radio, on prima tu platu koju prima. Zato ideja neka i moja kao rukovodioca i grada kao osnivača, a mislim da i samih ljudi koji rade u vodovodu je da taj slobodni, kao što ste rekli, slobodno vreme iskoristimo da nešto kao društveno odgovorno preduzeće uradimo. To smo imali niz godina unazad, znači evo ja lično sa gradonačelnikom kad smo pričali, tražio sam saglasnost, podržao je, apsolutno je podržao ideju i čak i neke predloge dao kako to da uredimo, kako da to sredimo, tako da što se ovog posla tiče, zajedno sa gradom, zajedno sa rukovodstvom grada
i rukovodstvom vodovoda pokušavamo da, eto, vraćam se na početak, svaki slobodan delić vremena iskoristimo da evo ovo sredimo. Na taj način je jedno rađen park u oglednoj stanici, imao tamo još jednu zelenu površinu koju trenutno uređujemo. Onda smo imali takve aktivnosti, da kažem, u slobodnom vremenu, kada je mehanizacija ili ljudstvo imalo neki taj luft u poslovima. Kod zdravstvenog centra, glavna kapija, zdravstveni centar, penzionerski klub, tamo smo sredili pre par godina isto tu zelenu površinu. Mislim da i Komrad kao javno preduzeće ima podosta toga da je odradio, jer eto, svakog utorka kolegijumi, gde su direktori javnih preduzeća prisutni na razgovoru sa gradonačelnikom, razmena ideja, razmena iskustava, i mislim da svaki takav dogovor sa rukovodstvom grada i rukovodstvom svih javnih preduzeća može da da neki rezultat, da eto pokažemo da smo voljni, da možemo da odradimo, da ne gledamo sve kroz neki dinar ili ovo, da li će to neko da plati ili neće, daj mi da uradimo, pa zdravlje neka bude, neka bude zdravlje, a bit će i para. Da, svakako. I evo za kraj da nam kažete ono što ste nam pre početka razgovora ekskluzivno rekli, pa želimo da čujemo naprosto to. Tamo je već formirano jedno mini jezero malo. Šta se tu desilo? Šta su vam rekli meštani? Pa ovako, tu smo probno neko iskopavanje vršili da vidimo dok je taj, da kažem, nasip, materijal koji je nasipan, koji je dovučen bujicama do ovde, znači dubina je negde oko metar, metar i po, i već smo imali prve kupače tamo pre neki dan, one vrućine koje su bile, kaže, voda je ekstra topla, može da se kupa, nekako je, kaže, i prijatnog ukusa, rekao, aman ljudi, nemojte to da radite, šta ja znam. Ne, kaže, samo vi ovo proširite, a mi ćemo da znamo kako da iskoristimo eto, to što se radi ovde. Jer nekada je ovo bilo baš i poznato kupalište, gde je gro Vranjanaca dolazilo maltene, ne samo vikendom ili po nekim letnji period. Znači, od proleća pa do jeseni ovo se koristilo kao eto, izletište, kupalište, to nekako pokušavamo da vratimo, eto, da se vratimo malo u prošlost i da privučemo ljude da ovde. I samo za kraj, gospodine Stankoviću, ipak možda su donekle ti kupači i u pravu. Voda je ovde veoma dobra, je li tako? Da, mi ćemo da izvršimo i neke ispitivanja. Znači, voda nije za piće, neka preliminarna ispitivanja su rađena, voda nije za piće, to je prirodna voda koja pored tog vodotoka koji ide iz samog izvorišta, znači ona sakuplja i sa strane, znači ove slivove sa okolnih brda, tu imamo sve i svašta, tako da mislim, kupanje može, za piće nije, i to je, uporedit ćemo da eto ovo uradimo, da malo zajezerimo vodu, i onda sam neke ideje, pošto imamo onu, da kažem, laboratoriju gde je fabrika vode, da jednostavno odemo do reke Pčinje, da tamo uzmemo na nekoliko mesta uzorke vode, da odemo do Aleksandrovačkog jezera, da odemo do Vlasinskog jezera, da ta neka okolna prirodna kupališta, da kažem, uporedimo sa ovim i da izađemo sa nekom, ne tablicom, nego sa nekim parametrima upoređivanje. Ovo jezero je tamo u odnosu na ovo bolje za kupanje, loše ili šta ja znam, da ne pravimo neke sad matematike onako unapred, ali eto, to je neka ideja da ipak sve isproveravamo, i onda ako je sve u redu da možemo da kažemo i da se prvi mi onako, da damo primjer ostalima ovde osvežimo. Gospodine Stankoviću, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. I evo, poštovani gledalci i poštovane kolege, čuli ste priču, a bit ćete u prilici i da vidite sve ovo kako izgleda, i to već gotovo tamo mini jezero, i hvala Bogu da imamo ovakve lepe prirodne predele. Toliko, koleginice, što se tiče ovog uključenja.